Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. U današnjem videu dijelim sa vama recept da napravite najljepšu pastu, ali iz jedne posude, znači koristimo samo tiganj u ovom slučaju. Za početak uzela sam oko 300 grama svinjskog mesa i iseći ću ovako na sitne trakice, a potom na te trakice na sitne kockice, na veoma sitno, a vi možete koristiti bilo koje meso po vašem ukusu. Ja sam zapravo htjela da koristim piletinu, ali sam odmrzla svinjsko meso, tako da recept ide sa svinjskim mesom, a kažem vama, vi odaberite koje ćete drugo ako želite. Uzimam jednu malu glavicu crnog luka i jedan čen belog luka koji ću da isitnim na jako sitno. Koristim mešavinu ljute paprike, zatim jednu kašiku soli i malu kašiku slatke mlevene paprike. Ukoliko volite malo slanije, možete i 2 kašike soli. Dodala sam jednu krišku od 50 grama putera ili margarina. I sada ćemo to da dinstamo. Unutra dodajem i vrlo malo paradajz pirea. Ukoliko imate, daće poseban ukus. Ukoliko nemate, možete samo malo više paprike. Malo ćemo sipati vode, nekakvih možda 50 ml. I sada ćemo da dinstamo meso sa lukom. Ovdje sam pripremila 400 grama paradajz pelata koji je sada u DM 120 dinara, tako da je dosta povoljen. I dodat ću unutra. Potom ću da sipam i oko 500 ml vode unutra kako bi se meso lepo izdinstalo. Meso se samo dinstalo sa lukom 20 minuta pokriveno, a nakon 20 minuta sam dodala paradajz pelat. Sada dodajem malo bosiljka i bibera. Možete probati ukus. Ukoliko je potrebno, vi dosolite i sada pokrite. Temperatura je nešto jača od srednje i mešajte. Ukupno sam potrošila 700 ml vode. Nakon nekakvih 50 minuta meso je bilo gotovo i sada sam dodala litru i 100 ml vode, sačekala da voda proključa i dodala 500 grama testenine u obliku mašne, a vi možete i neku po vašem ukusu. Dodat ću i oko 50 grama rendanog kačkavalja i sada je ovdje bitno da sačekate da testenina upije svu vodu kako bi postala kremasta. I pošto direktno se testenina kuva u toj ključaloj vodi zajedno sa mesom, sve će da postane veoma kremasto. Za kraj možete da izrendate vrlo malo sira ako imate i kao što vidite dobit ćemo zaista jako finu pastu. Ova moja testenina se kuva 9 minuta, tako da je recept gotov za 1 sat. A ukoliko budete koristili piletinu, ovaj recept će biti još brži. Također možete koristiti recimo i samo slaninu pa da bude još brže, ali u svakom slučaju moj veliki predlog da isprobate nešto ovako. Zaista je preukusno, jako kremasto i ono što je interesantno kod ovog recepta jeste da je sve iz jedne posude, pa je veoma brzo i nemate puno prljavih sudova. Nadam se da vam se recept dopao. Jako bih voljela da mi pišete vaše utiske u komentarima. A vama hvala mnogo što ste pogledali ovaj video i ljubim vas sve puno.